Zadrugari su oduševljeno dočekali današnji zvuk zvona koji ovoga puta nije značilo pismo, već da im je garderoba koju su tražili od svojih najmilijih stigla. Šta je bre ovo? Jel mene neko zajebava? Pitala je Ivana. To je topi žabice, objasnio je Karić. Možda zato što se zezamo u bazenu. Žabice, žabice. Pokušao je Karić da objasni svoje devojci šta je dobila.